Dobro veče, evo nas opet, moje ime je Jovana, vaš astrolog i nastavljamo sa pričom tamo gde smo stali, čini mi se juče. Posle videa koji je došao onako posle ove i za nekog vremena, prvi komentari su bili ili ima nešto lepo. Pričat ćemo za početak šta se stvarno događa. Ja ću reći da što se astrologije tiče, planete ne utiču ni na šta, one samo ukazuju šta će se dogoditi, naročito ako pričamo o nekom mundanom planu i ako pričamo o tome šta se događa svima nama. Na individualnom planu postoje razlike, naravno, u odnosu na to kad ste rođeni, u koliko sati ste rođeni, u kom mestu, u kog datuma i ostalo. Naravno da se neće svih nas ticati jedan isti aspekt i naravno da nama neće svima doneti jedno isto. Velika većina vas sada osjeća tranzite na nebu i bez obzira koliko recimo neko od vas imao dobar horoskop ili imao, ne daj Bože, loš horoskop, od vas zavisi kako ćete samo reagovati na to šta će se događati, odnosno šta se dešava. To ste imali prilike da vidite i prošle godine u vreme korone, znači imali ste i u vreme karantina, imali ste priliku da vidite kako to izgleda kada praktično svi mi zavisimo od doslovce jednog, da kažemo ovako, biološkog rata, odnosno jedne kolektivne situacije u kojoj se čovečanstvo nađe jednom u, pa da kažemo, nekih stotina godina. Ja neprestano ponavljam i svojim studentima, mislim da sam i vama nekoliko puta rekla da ovo što mi sada živimo je praktično treći svetski rat. Mi se nalazimo u trećem svetskom ratu na opštem nekom planu. Nekom je to više vidljivo, nekom je manje vidljivo i naravno kada se događaju takve globalne promene u čovečanstvu, odnosno kada se događaju neke kolektivne krize, pored Saturna, Plutona i Jupitera, koji su prošle godine bili u znaku Jarca i doneli ozbiljnu blokadu svuda na svetu. Vi imate jedan moj klip dan kada je svet stao. Vidjet ćete da upravo dva ozbiljna hronokatora, odnosno Jupiter i Saturn, kada se nađu na svakih 20 godina u istom znaku, oni donesu, da kažemo, neki presek, odnosno neke prelomne trenutke u čovečanstvu. Borba Jupitera i Saturna u istom znaku je naročito važan kada se nađu u vatrenim znakovima, to nije baš bilo tako skoro, ali nije zanemarljiv ni kada se nađe u nekoj grupi, drugoj grupi znakova. Recimo, 2000. godine smo imali, čini mi se, da negde u maju mesecu Jupiter i Saturn u znaku bika i od 2000. godine pa nadalje svet nije baš, da kažemo, neko prijatno mesto, odnosno čitava velika promena koja se dogodila u čovečanstvu je pre svega imala veze sa kapitalom, krupnim kapitalom koji od 2000. godine pa nadalje postao ovako, da kažemo, malo neodmereno raspoređen u odnosu na prethodne, da kažemo, negde decenije. I ako obratite pažnju, vi ćete reći da uvek je bilo ljudi koji su imali novac, porodica koje su imale novac, porodica koje nisu imale novac, država koje su imale ili nisu imale dovoljno novca ili hrane. Ali ako se setite naročito vi koji ne živite na teritoriji Srbije, vi ćete se setiti da recimo ako ste otišli na možda privremeni rad ili ste se potpuno iselili negde na neko drugo mesto na svetu, videli ste da je tamo negde do 2000. godine bilo pa relativno, neću reći lako, ali moguće zaraditi pristojan novac od svog rada. Znači, recimo, 90. godina, svi mi nesrećni ljudi odavde sa Balkana koji su krenuli najčešće silom put Evrope, put Amerike, Australije, videli ste da je nekako bilo lakše obezbediti pristojniji život nego što je to bilo od 2000. godine pa nadalje, kada je taj neki part-time job koji je do tada bio potpuno normalan uz vašu platu, da onako da stvorite nešto veće, da je odjednom nekako bilo teže doći
do tog posla ili su se jednostavno brojevi sati smanjivali i ostalo. To su sve doneli Jupiter i Saturn u znaku bika. Naravno, od tada pa na narednih ovaj, eto, 20-ta godina su oni svoje dali. Dali su jednu revoluciju u kapitalu i dali su definitivno, bar ovde kod nas, na Balkanu, propast, industrije, fabrika u svim bivšim jugoslovenskim državama. Dali su ozbiljnije krize, praktično uplitanje neke vrste privatnog stranog kapitala, raspad velikih, ozbiljnih fabrika, industrija koje su do tada, da kažemo, negde hranile mnoge porodice ovde u našem okruženju. Ako govorimo o tome šta sad znači ovaj Jupiter i Saturn koji su bili u znaku Vodolije na kratko, ali opet će se od kraja jula vratiti tranzitni Jupiter u znak Vodolije i pridružiti se ponovo Saturnu, on doslovce znači globalnu promenu po pitanju humanizma, ljudskih prava, dalje doneće veliku, veliku promenu što se tiče sistema vrednovanja, kasti, banaka i svega onoga, doneće jednu revoluciju informatičku i kako god hoćete, koja će, kao što sam već rekla, čini mi se u prethodnom ili jednom od prethodnih videa, samo u startu delovati za sve nas ovako malo konfuzno i traumatično. E sada, ono što je važno i ono što vi trebate da znate sada kada je u pitanju jul mesec, prva stvar koja je vrlo važna da znate da je Mars generalno pokretač događaja, on kao sama planeta on treba da da neku vrstu, da kažemo, inicijative i pokreta i treba da probudi malo i besa i gneva i treba da da negde usmerenje ka cilju, da daje jednostavno, on sam po sebi simbolizuje jedan motor ili da kažemo bes, gnev koji treba negde da nas pokrene. On u stvari i priča o tom gasu koji aktivira na svakih 2,5 godine jedan određeni znak, odnosno aktivira, da kažemo, nekakvu vrstu pokreta. Danas i sve tamo negde do 4. jula tranzitni Mars je u znaku lava. Tranzitni Mars u znaku lava do 4. jula pravi opoziciju prema Saturnu, a bit će do kraja jula u znaku lava. I do 4. jula imamo punu opoziciju Marsa prema Saturnu. Šta predstavlja opozicija Marsa prema Saturnu? Mars i Saturn su, kao što smo rekli, dva malefika koja ozbiljno ograničavaju naš život, komplikuju naš život, koji doslovce imaju svoj zadatak, kao što svaka planeta ima u astrologiji neki svoj zadatak, oni imaju zadatak jedan da potpali vatru, jedan da nas uplaši, jedan da nas razbesni, jedan da nas isfrustrira, jedan da pokrene akciju, jedan da povuče kočnicu. Sama opozicija predstavlja, da kažemo, aspekt koji simbolizuje suočavanje dve strane, odnosno simbolizuje rušenje nečega, simbolizuje mržnju, bes, nemoć, gnev. I u ovim danima verovatno osjećate da šta god vam je palo na pamet, bez obzira da li imate resurse ili nemate resurse, da stalno neke prepreke se nameću. Na nekom ličnom planu to mogu da budu prepreke, recimo, primjer radi, hoćete, ne znam, da odete na put, pa stalno neka prepreka, te morate da ostanete još 2 dana na poslu ili jednostavno neko drugi ne može ili ostalo. Ovo je aspekt koji doslovce predstavlja lomove. Velika većina vas je već sada imala neku vrstu, da kažemo, problema u smislu da je puko zub, da ste negdje izvrnuli ruku, nogu, da ste se povredili. Ovo što mi sada pričamo je velikoj većini vas već, da kažemo, na neki način u toku. Ovo je aspekt koji doslovce predstavlja i stradanje od sistema. Ovo je aspekt koji predstavlja, evo recimo, jednu jednostavnu stvar, da šta god sad hoćete da ove izvedete, da se nekako postaje komplikovano. Recimo, trebate da idete u katastar, da nešto završite. Trebate sada je sezona odmora, pa primjera radi da produžite pasoš ili da nešto uradite sa ličnom kartom. Pa da vidite da sve nešto što krenete, sve nešto se kilavi, ide polako, teško i ostalo. U danima kada je tranzitni Mars u opoziciji sa Saturnom, nam se najčešće vraća ona
onaj bes ili osjećaj gubitništva, mi se nekako vraćamo na dane koji su prošli, pa recimo se razočaravamo zbog nekih situacija koje su nekada davno bile, pa vratimo unazad film kad nešto hoćemo da radimo, pa kažemo da neću to da radim, ja sam i ovako i prošli put kad sam to hteo da uradim bio baksuz. Mi se sada vraćamo na iskustva, kako se pokrenemo na iskustva koje su bile, jednostavno se osjećamo paralizovano ili se osjećamo jednostavno kao da smo po ko zna koji put najveći baksuzi na svetu. Sada smo jednostavno u fazi jednog velikog zamora. Ovaj aspekt doslovce znači i bitkuju u toj bitci poraz. Znači da jednostavno počinjemo, neću da kažem da mrzimo, to je prejaka reč, ali onako da kažem da jednostavno imamo osjećaj da šta god da se, za šta god da se sada uhvatimo dugoročni, sve ono što smo radili, neki dugoročni projekti jednostavno padaju u vodu i da nikako da dođe tih naših 5 minuta. Taj osjećaj frustracije koji traje ovih dana i traje će tamo negde do 4. jula, kako smo rekli, će naravno proći i pod ovim aspektima ja gotovo redovno savjetujem svima, lezi, pravi se, ja si mrtav. Odnosno, bavite se nekim drugim stvarima u životu. Za razliku od Marsa u sekstilu ili trigonu sa Saturnom, koji vam, ako to imate recimo u natalnoj karti, onda zaista imate vaših, pre ili kasnije dođe vaših 5 minuta, pa trudi, radi, zalaganja koja su uložena u nekim prethodnim godinama, pre ili kasnije u životu daju, da kažemo, neki konkretan rezultat, odnosno daju uspeh, opozicija Marsa i Saturna doslovce predstavlja upravo neku vrstu osjećaja da šta god radili, da stvari ne idu kako mi želimo, odnosno da ćete shvatiti da sav novac ovog sveta jednostavno pod ovim aspektom ništa ne znači, da umor koji konstantno svi osjećamo prethodnih dana, nemogućnost da rešimo neku najgluplju stvar na svetu, da nas to jednostavno sada lomi. Znači, ovo će se naročito osjećati, evo, znači, od danas pa tamo negdje do 4. možete recimo ovih par dana da se napunite strahovima, da jednostavno imate osjećaj i da prosto ne vidite, da se ne sjećate ničega šta se događalo u prethodnom periodu, da je bilo dobro, da jednostavno vidite neki loši scenario stvari koje su sada takve. Recimo, ovo vreme ja svesno snimam video u najgorem trenutku u kome znam kako će biti reakcija ljudi u narednih nedelju dana, ne samo na ovaj video, nego na sve živo u životu. Sada svi mogu da se vraćaju u prošlost, pa kažu da, evo, imala se jedan komentar šta bi sa Trumpom, pa ovo, pa ono. Znači, ne samo to, jednostavno, sada ćete vidjeti da ulazite u fazu negacije i da jednostavno kako se smenjuju događaji narednih 4-5 dana, da ćete vi svaki dan imati uslovno rečenu neku potvrdu da stvari nikako nisu dobre i da jednostavno onako gubite volju, energiju, motiv da idete bilo gde dalje. Pošto smo rekli da Mars u opoziciji sa Saturnom generiše mržnju koju čovek ili istrpi ili je negde snažno osjeća, ovo su vrlo nezgodni dani zato što upravo u nekom, da kažemo ovako, napadu besa mnogo ljudi može da se odluči za nekakav korak koji je onako kao, znate, da je kraj sveta, pa sad šta me briga, radimo šta hoću. Pojačano nasilje koje vi ovih dana viđate svuda po svetu, po ulicama, po porodicama i ostalo. Recimo, Mars u lavu simbolizuje mladog muškarca. Mi smo ovde na Voždovcu pre neki dan imali maltene ispred kuće prebijanje devojke. Znači, to otprilike Mars opozicija Saturn. Mržnja, mržnja, mržnja. Gnev bez mržnje. Mržnja usmerena ka sistemu, mržnja usmerena ka tradiciji, mržnja usmerena ka prošlosti, mržnja usmerena ka svemu. Ako pokušavate ovih dana da kontaktirate sa rođacima, onda će vas verovatno zatrpati nekim jadom
jako lošim vestima za koje vi niste možda ni čuli, a velika većina vas će slušati i od svojih nadređenih i od ljudi koji predstavljaju neku vrstu autoriteta ili šefova na vašem radnom mestu, velika većina vas će slušati neki najgori scenariju, recimo vezan za posao. Od toga da pukne film u šefu pa da kaže, ma šta me briga, nek bude šta bude, ja više neću se trudim. Ili od toga da ako ste u nekoj privatnoj firmi, da vam svaki dan pričaju gotovo, propali smo i ostalo. Ovaj aspekt sam po sebi se, kao što sam već rekla, događa jednom u 2,5 godine, nije to nikakav fenomen, traje 4-5 dana, nije prijatan, prođe. Ja sam već nagovestila da sa njim možemo da očekujemo klimatske katastrofe, da očekujemo eksplozije, požare, pomeranje tla, pa i potope koje naravno sve već nagovestila solarna eklipsa iz juna. Ali ću reći da ono šta u ovom slučaju ne valja je to što se Mars nalazi u vatrenom znaku i naravno to što je Mars u opoziciji sa Saturnom koji je u svojoj domicilnoj poziciji, znači da je Saturn jak. Ako pričamo o tom nekoj opštoj podeli šta je dobro, šta je loše, taj Saturn kad kaže neko pa dobro sad je dobar Saturn, da ali kom je dobar? Dobar sebi, nije dobar nama, jel da? Sada se Saturn nalazi u znaku svog sedišta gde treba da da vrhunac neke vrste tiranije. Znači, on je sada najjači. Ako bi pričali da podelimo recimo uloge u jednoj firmi ili u jednoj porodici, Saturn bi bio taj neki starac koji ide, zavodi red, ne da ništa, drži vas u ropstvu, drži vas u kavezu. Upravo ta opozicija Marsa iz vatrenog znaka, koja ovih je dana prisutna na nebu, može da da gomilu mladih ljudi koji će ustati protiv ropstva. Gomilu mladih ljudi koji će po velikim metropolama, Mars u znaku lava predstavlja i nemire u kraljevstvima, ali svim bivšim kraljevinama, recimo to može da bude i Turska, može da bude Italija, evo imali smo u Engleskoj veliki protest, može da bude i Francuska, može da bude Španija, pa na kraju krajeva i ovde kod nas. Dakle, može da donese gomilu mladih ljudi koji ustaju, koji imaju neku vrstu frustracije u odnosu na sistem, mržnje u odnosu na sistem i koji kreću direktno u konflikt, odnosno konfrontaciju sa sistemom. Neko od vas će reći, pa to i nije tako loše, jel da? Velika većina to od nas i očekuje. Ne dočekujemo da se sad tu, ne daj Bože, neko sukobljava, ne daj Bože da dođe do toga. Bilo bi lepo kad bi mi mogli se mirno da rešimo, što je nemoguće ovde, da kažemo, uopšte u svetu, ne samo kod nas, ja ću se ograditi i reći da ne ide to tako lako nigde i da su to upravo procesi koji zahtevaju vreme, smene sistema zahtevaju vreme. Znači, Rimsko carstvo nije palo preko noći, ali ako se setite, znate, imaju stare ljudi jednu dobru poslovicu, to kažu recimo za nekoga, kad onako postane baksuz, oni kaže, prozlio se ko pred smrt, pa kada vidite onako da jedan sistem isfrustriran, pa da je i represivan u odnosu na ljude, na svet, oko sebe, da je paranoičan, onda zapravo vidite da su u stvari bliži kraj nekoj, da kažemo, nekoj eri, nekoj imperiji i ostalo. Vi se verovatno i sećate šta se dogodilo iza Francuske revolucije, velike buržoaske revolucije, svet više nije bio isti. Iza pada Romanovih svet više nije bio isti. Iza mnogih, da kažemo, trenutaka u ljudskoj istoriji svet nije više bio isti. Upravo krize koje donose Jupiter i Saturn u samom startu nikako nisu povoljne u početku, jer upravo daje gomilu robova koji idu u pravcu, da kažemo, negde oslobađanja i daje gomilu robova koji postaju slobodni ljudi, odnosno menjaju se uloge. Mi to zovemo smena stražara, menjaće se stvari. Ono što ne valja u ovom aspektu koji se događa na svakih 2,5 godine je upravo to što u ovom momentu i tranzitni Mars pravi kvadraturu s Uranom i to je ono što će se događati do recimo nekog 10. jula. Mars u kvadratu s Uranom može da da i privremene nestanke struje, znači može da da i
eksplozije na trafostanicama, može da daje, što bi neko od vas i rekao da je to potpuno normalno u ovo doba godine po ovakvim temperaturama, da je normalno da će da eksplodiraju trafoi ili već šta. Ovo se odnosi na čitavu Ameriku, prvenstveno na severnu kopnu Amerike, odnosno američke države. Ovo se odnosi naravno i na veliki deo Evrope, severne Evrope, odnosi se i na Aziju. Znači, eksplozije, požari, kolapsi. Mars kvadrat Uran doslovce predstavlja eksploziju. Velika većina vas se uplašila posle jučerašnjeg klipa, pa rekla je ovo, svemo mi da putujemo. Ja ću još jednom reći da svako od nas ima svoju kartu i našaliću se moj dugogodišnji, nažalost, pokojni prijatelj Goran Milekić se svojevremeno smeo kad sam bila devojčica, pa je nekih krajem 80-ih, 90-ih meni recimo rekao, ja o tim imaš Saturn u 12. I kaže, ajkula samo tako je, napada i pojede. I onda sam se ja šalila i rekla sam u to vreme, pa Milekić u mene ajkula neće vidjeti, prema tome opasnosti nema. Ovo je naravno bilo parafrazirano, doslovce taj aspekt možda predstavi nešto drugo, neku drugu vrstu opasnosti. Ja ću vam reći da s ovim aspektom Marsa u kvadratu prema Uranu vi najčešće imate nagli pucanj, imate i upozorenje pre taj pucanj i svi vi koji ovih dana imate neku vrstu neprijatnosti, recimo da za malo izbegnete neki jako loš događaj, to je recimo proletanje motora u punoj brzini ili brzog automobila, recimo kroz neku prodavnicu, to je Mars u lavu kvadratu Uran, pa za dlaku neko izbegne katastrofu ili ako se dogodi neka eksplozija, recimo primjer radi u kafiću ili se nešto desi za dlaku, ako vidite da za dlaku vas nešto u zadnje vreme neće, ja bih rekla sedite, budite mirni. Ne bih da vas plašim, ovaj aspekt je recimo imala Ksenija Pajčin u svojoj natalnoj karti, ja nikada ne govorim o svojim klijentima i to je moje ovako pravilo u zadnjih 30 godina. Reći ću samo da su Kseniju mnogi upozoravali na ovaj aspekt i to je upravo bio taj aspekt pucnja iz pištolja od strane nekoga koga mi volimo. Naglo pre toga je bila i serija najava problema koji se mogu dogoditi. E sad, ako govorimo o tome šta ovaj aspekt može da znači, on doslovce baš znači eksploziju. Nagli, nepredviđeni događaj znači upravo i to da naglo može da pukne negde nešto, recimo da eksplodira bojler, da primjera radi se dogodi, ne daj Bože, podmetanje nekih bombi na javnim mestima širom Evrope. Može da se dogodi, recimo, primjera radi i na mestima zabave, da se dogodi nekakva neprijatnost i kada imate ovako udruženu u fiksnim znakovima, koji su, da kažemo, negde najsporiji za realizaciju, kada imate, ali najstabilniji, najduže traju, kada imate ovakav aspekt, onda to predstavlja dugi požar koji se teško, da kažemo, negde zaustavlja ili teško ograničava. Ako sam u prošlom videu rekla da je ovaj jul poprilično dosadan što se tiče nekih ozbiljnih dešavanja, da ja očekujem tek tamo negde od kraja septembra, oktobra, kada tranzitni Mars uđe u Škorpiju, kada Saturn promeni pravac kretanja, da tek tada očekujem neki konkretan događaj, reći ću da u odnosu na ovaj sad Mars koji je u znaku lava u kvadratu sa Uranom i opoziciji sa Saturnom, da nema tu neprijatnosti sa nekim, da kažemo, tolikim svetskim, u tako svetskim razmerama, kao što možete da očekujete velike promjene oktobar, novembar, decembar, pa sve tamo do februara. Ovo je više aspekt koji se upravo događa na nekim mikroplanovima, ali nevezano za politička zbivanja, prvenstveno vezan za zabave. Prema tome, još jednom vodite računa, topli su dani, svi mi bežimo negde se raskladimo, vodite računa na nesreće koje mogu zaista da se događaju ovih dana i evo sve ih je više
i na bazenima i na rekama i u vodi. I ono što mi sad očekujemo je upravo, da kažemo, neka vrsta i nevolja koja može da se dogodi, to sam rekla u prošlom videu, u velikim industrijskim kompleksima koji mogu odjednom da planu, a isto tako možemo da očekujemo i probleme koji će se ticati, da kažemo, neke vrste mini nasilja. Ja se trudim da budem što konkretnije i da pričam što konkretnije stvari, znači da ne bude da mi sad pričamo ovde 15-20 minuta o nečemu što vama neće biti razumljivo, nego da budem što razumljivije, ja se zaista nadam da me shvatate. Znači, vodite računa na decu, znači ono što ja očekujem s ovim aspektima su, ne daj Bože, požari, eksplozije vezane za industrije, fabrike, privremeni prekid struje. Dalje, ako pričamo o nekoj globalnoj trgovini, ovo je sigurno aspekt koji će dati blokadu. Mars u poziciji Saturna i znaka Vodolije može da da i pad zlata na berzi, može naravno da donese zajedno sa Uranom i znaka Bika, može da da i neverovatne preokrete, da recimo nešto što ništa, a to je već u toku zadnjih godina dana, da recimo nešto što do sada nije imalo neku vrednost, naglo dobije vrednost, a ono što je do skoro imalo vrednost da naglo padne. Takođe, da kažemo, neka vrsta inflacija ili uslovno rečeno problema vezano za ozbiljne nacionalne valute može da se stavi pod znak pitanja. Ja najavljam već par godina unazad da Evropska unija totalno će se raspasti. Ja mislim da je jedan od ozbiljnijih ovako udara bio izlazak Britanije iz Evropske unije. Razmišljajte o tome da li možda postoji mogućnost tamo negde od kraja godine i da se vrate stare monete državne, znači da se vrati recimo ponovo Deutschmark, da se ponovo vrati francuski franak, da ojačaju stare nacionalne valute i da jednostavno euro polako izgubi svoje. Neko je takođe postavio pitanje šta da radi sa novcem u banci. Ja očekujem seriju propasti banaka, naročito sada tokom jula i avgusta, i verujem da će to biti zamaskirano pričom o tome da je to zbog neke epidemije ili globalnog zagrejavanja. Sećate se, ja vama već negde na početku godine rekla, kad ste se vi uplašili i pitali dok li će biti ova korona, ja sam rekla neće nama korona biti problem, nama će biti problem ponovo neka priča za malu decu tipa globalnog zagrejavanja i ostalog. Prema tome, ja sad očekujem da će velika većina i banaka početi serijski da zatvara svoje filijale i da će oni imati neke vrste gubitaka, naravno, kako na berzi, tako i što se tiče svog poslovanja. Znači, na pitanje da li da dižete kredit i da li će neka vrsta posljedica od toga biti, da li ćemo crći od gladi, ja sam već o tome rekla da ja očekujem ozbiljne probleme vezano za zaposlenja uopšte ovde u regionu, pričamo o Balkanu kod nas, ali ne mislim da ćemo mi crći od gladi, ja mislim da smo mi ljudi koji smo poprilično svašta preživili, svi mi, Srbi, Bosanci, Hrvati, Makedonci, Slovenci su bili uslovno rečeno malo zaštićeni od nas. I mislim da smo mi ljudi koji poprilično dobro improvizuju i sa tim ekstremno malim što imamo. Mislim samo da će se ponovo restartovati stvari i da će sve više i više ljudi početi da kupuju imanja. Ja o tome pričam od 2018. godine, ako me pratite, i stalno govorim o tome, pustite se sad stanova, nemojte da slažete novac, ne ulažite mnogo u neke skupe automobile, bilo šta. Kogod je mene pitao privatno u šta da ulaže, ja sam svakome rekla kuća na selu. Prošle godine sam ja imala 1000 poziva s vaše strane i priču da im je to baš dobro došlo kada je bilo vreme karantina. Ja ću vam reći, doće vreme kad nećete imati gde da kupite mnoge proizvode, pa će vam prijati ta kuća na selu, naročito ta kuća koju negde imate pored izvora, u kojoj imate pijaću vodu, koja je zlato
za budućnost. Znači, ako govorimo o tome šta će se dogoditi do 7. jula, malo se strpite, trudite se da kako god izgledale stvari grozno u ovom trenutku, da jednostavno kažete, pa dobro, to će da prođe. Imamo, naravno, mi sledeći aspekt na nebu, jedan vrlo zanimljiv aspekt Venere u konjukciji sa Marsom, odnosno Venere i Marsa u istom znaku, o tome ću posebno da govorim i o tome ću vrlo brzo, evo možda danas, sutra biti jedan video, pa eto, do nekog sledećeg druženja da vas pozdravim i da vam poželim prijatnu noć, prijatno